Jasno vam je da je kretanje kroz grad jutros ograničeno, restriktivno, da ulaze u ovu užu gradsku zonu samo oni ljudi koji su od pre nekoliko dana na specijalnim spiskovima policije, te smo tako i mi danas u malo drugačijem ritmu. Dakle, predstavljanje je trebalo da počne pre nekih 20 minuta, ali nikad nije kasno, pogotovo za Igora Bojevića, koje, koliko već godinama sarađuje, godinama sarađuje, moski za feeling. Pa, sigurno 20 godina. 20 godina. Da. Pinokiju prvo, sada u pozorištu Miško Buha. Tu je i naš Ivon je fali. Dobro jutro. Zadovoljstvo, prvi put da je Ivon stigla pre vremena mnogo u vanrednim okolnostima. Ali vidiš, to je ono da se i sad mi onda kažu, kreni na vreme. Zapravo, ovo jeste situacija kad zaista treba da se kreni. Ivon je računala na vanredne okolnosti. Ja ona najbolje funkcioniš u vanrednim okolnostima. Kao švajcarac. Pa, redovno to je. Dobro, Igore, kako posle tragičnog gubitka od smrti Milorada Mandića Mande funkcioniše pozorište Boško Buha? Vrlo teško nasleđe za vas u svakom pogledu, i emotivno, i organizacijno, i građevinski. Pre svega, u emocionalnom smislu je to za sve zaposlene bio veliki šok koji još uvek traje, mislim, i trajaće. Osjeća se i dalje? Naravno da se osjeća i stalo se govori o njemu i smišljamo načine kako da trajnije obeležimo njegovo ime u pozorištu. On je svakako upisan u istoriju tog teatra, ne samo tog teatra, nego u istoriju teatra uopšte. Način na koji je krenuo u renoviranje pozorišta, kako se to sve završilo, je sigurno nešto što o čemu će se nekada predavati na akademijama. Ja sam u to ubeđen. To je jedan primer čoveka koji je dao svoj život za pozorište. Ali i bukvalno. Bukvalno. I završio ga na sceni kao što se to i dešava sa pravim i velikim glumcima. Mi nastavljamo rad tamo gde je on započeo. Nastavljamo ga možda ne na način na koji je on radio, već što se samo renoviranja tiče, nekako smo uspeli da stvari više prebacimo na grad, republiku, na državu, da se ubrzano rade tenderi za projekte, za razne dozvole koje su nedostajale, jer znamo da je prosto on krenuo u to renoviranje boreći se da do njega dođe sa sredstvima koja nije dobio od države, već od raznih donacija, da bi kasnije animirao ljude koji se bave politikom i koji vode ovu zemlju, da im skrene pažnju na pozorište u koje nije ulagano preko 60 godina, a jedno je od najznačajnijih pozorišta za decu. Ja verujem da će se taj odnos promeniti i da već u januaru će biti raspisan tender za projekat celog pozorišta, tako da ćemo nastaviti nekim redovnim putem tu adaptaciju i da ćemo pozorištu raditi po najvišim i najboljim mogućim standardima po kojima ono treba i da bude urađeno pozorište tog ranga. Čekamo taj trenutak. Čekamo taj trenutak. Što se repertoara tiče, nastavljamo takođe nešto, sve ono što je planirano u Mandino vreme i ići ćemo dalje, naravno, kao i uvek. Buha je poznata i po dobrim glumcima i po dobrom repertoaru, po punoj sali uvek, tako da ne vidim razlog da tako ne bude i dalje. Što se mene lično tiče, trudit ću se da to koliko mogu ne pokvarim, a ako i na bilo koji način bude mogao da unapredim, to će biti samo dobro. Trudit ću se dakle da budem samo delić dobrog duha pozorišta Boškog Buha. E, lep slogan. Ti si, da. Još imao vremena juče da odiš na premijeru? Nažalost nisam. A ti? Ne, večeras idem. Ja malo pustim to da se odam, to je bar to prva ta noć premijerna. Mislim da ćemo se večeras videti ponovo. Dobro. Ovde samo ja nemam kartu. Zanimljivo, taj Hamlet, reče Glogovac, odbijao ga i za vreme akademije i njemu nekako nije bilo nešto što on hoće da igra, ali izgleda da treba da se dogodi vreme neke zrelosti i unutar čoveka i glumca da bi mogao da stane na scenu i
govori sav taj tekst i čini mi se Aleksandar Popovski da je ovo zanimljivo postavio, a njegove režije se Beograd nekako uvijek. Ovo je sigurno u jednoj fazi njegove zrelosti, jer je Šekspir takav pisac da čovjek nikad nije dovoljno zreo da ga pročita do kraja. Ja sam već čula komentare, da li je prestar Glogovac, onda sam podsjetila na Keneta Branu koji je igrao sa skoro 60. Hamlet nije pitanje godina, to je pitanje odnosa, pitanje karaktera, pitanje jedne metafore. Šekspir se može čitati na svim mogućim nivoima i to je i u tome je i njegova prednost i veličina. Možete Hamleta čitati kao thriller, od toga ko je ubio Hamletovog oca pa do najdubljeg filozofsko-poetskog dela. Tako da čovjek svaki put kad iznova čita ili gleda predstavu bilo koju Šekspirovu, pronalazi neke nove i nove slojeve. Tako da mislim da čovjek nikada nije dovoljno zreo da bi rekao do kraja sam razumeo Šekspira. U svakoj fazi svog života će ga razumeti na određen način. Da. Priča o nekoliko naših vrhunskih glumaca je i u Blicu danas. O Josipu Tatiću, ali i o Branki Veselinović koja je proslavila 98. rođendan. Bila si na premijeri, da. Da. I sad između onih koji izgaraju i odu prerano i Branke koja je tu našla u stvari svoj put za dug. Kako ti to vidiš? Pa evo reći vam, Josip Tatić je bio i moj veliki prijatelj. Radili smo dosta zajedno, snimali, igrao je i u filmu Nož i u filmu Labirint, za koje sam ja radio scenarija. Družili smo se puno, bio je čovjek koji se nije štedeo ni na koji mogući način što se tiče života, živeo ga je punim plućima. A Branka Veselinović je jedan dio koju također imam sreću i zadovoljstvo da poznam. Imam čak i knjige sa posvetom koje sam dobio od nje, koje sa ponosom čuvam. Je jedan divan primjer koliko životni optimizam zapravo produžava život čovjeku i jedna pozitivna energija koju ona sobom nosi i širi oko sebe. Da. Neverovatno je ona potpuno. Mi uvek kad idemo kod nje, a idemo redovno kod nje kući, onda planiramo trostruko vreme za uključenje, zato što Brankine priče nemaju kraja. Pa uvek ćete nešto o životu naučiti od nje, pre svega, pa onda i ostalo. Da. Evo istraživanja Blica petorica veličanstvenih na temu ko su najznamenitiji Srbi. Ko su po tebi? Novak Đoković svakako. To bi teško bilo ne reći. Ivo Andrić, zatim Njegoš. A, Njegoša nema ovde, to se Igor se setio, dobro. Tako je. Vuk Karadžić svakako, Dositej Obradović, Nušić. Da sam pobrojao pet. Da, i više od pet. To je pet, razlika je u odnosu na Teslu, Pupina i Ivo Andrića, recimo. Tu su po vama Njegoš, Nušić i... Pa ja bih dodao toj petorici. Petorici, da. Srbija nema svoj Mount Rushmore kao što Amerika ima, pa je Blic negde hteo da se tu napravi neka vrsta ravnoteže. Mi ne umemo da kažemo svojim velikanima hvala kad treba. Sigurno ne umemo dok su živi. Da, onda se setimo, pa to je prosto negde uobičajeno i već smo se na to navikli, da dok smo živi svi se borimo za egzistenciju i za svoj život, a onda kasnije ostaje ono iza nas, ono što smo uradili. Sve što umetnici i ljudi koji vrede, zapravo rade, prolaze kroz jedno sito vremena i ono što kroz to sito prođe, to i ostaje iza nas. Tako da, Novak Đoković je jedan od retkih primjera kojima možemo da se zahvalimo na vreme, ali je prosto i njegova popularnost i uspesi koje je napravio tolika da je to nemoguće izbeći čak i da hoćemo. Bravo, upravo tako. Čak i da hoćemo da izbegnemo, vrlo često umemo da... Mene je oduševilo on skoro kad je bilo ono što je bilo na olimpijskim igrama sa njegovom rukom. Napisao u jednom trenutku, pošto su izgledali hiljade komentara na Facebook, sve čitam i sve mi znači. I tu su se ljudi uplašili, jer su misli da to tako idu te poruke i da to on zaista sve čita. Tako je, to je divno i to je sjajno. Ja bih se sad nadovezao na priču o Branki Veselinović, jednom anegdotom o Andriću, koji je imao prilično siromašno detinjstvo i kada je dobio Nobelovu nagradu, rekao je, ja sam kao dete ostao gladan kolača, ali sam svestan da sad, kad imam novca, da kupim sve poslastičarnice u Beogradu, ja ću opet ostati gladan kolača.
Tako da čovjek uvijek treba da bude zadovoljan onim što ima i da se bori da mu bude bolje. Da, da. Sad tu nemam više teksta, kao šta sam reći na to. Na sve te pogostičarnice sveta, da. Da, pogostičarnice sveta bile, pa sad pokušavam da se snađem. Bilo mi je zanimljivo. Sjećam se da kada smo razgovarali i viđali se, što privatno, što ovaj, u okviru onih kasnih termina noćnih, u emisijama, da si uvijek imao tu potrebu nekako da kreneš malo, da putuješ iz Beograda, da se pomeraš i tu neku lepu naviku, putovanje po Srbiji, izmeštanje iz grada. Je li to postoji još uvijek? Pa to je pre svega vezano za moj rad u pozorištu. Mislim da je negde taj histrionski način života prosto imanentan bilo kom teatru, bilo da je reč o lutkarskom pozorištu, bilo da je reč o pozorištu Boško Buha, koje takođe puno gostuje i po Srbiji, a sada će imati jedno gostovanje u Beču početkom sledećeg meseca sa predstavom Krčmarica Mirandolina, a imat ćemo i gostovanje sa jednom predstavom za decu. Tako da ta vrsta prometnosti je vezana za pozorište i negde i smisao u širenju kulture i u pokazivanju onog što mi najbolje znamo da radimo. Ono čime sam se celog života zapravo bavio je jedna vrsta izvoza domaće kulture. Pozorište Lutaka Pinokija je obišlo skoro ceo svet. Svuda se govorilo o Srbiji, o Beogradu, o Zemunu, o tome odakle je to pozorište i naravno svi naši uspesi su vezivani i za kulturu naše zemlje. Tako će biti i sa pozorištem Boško Buha, tako i jeste i pre mene je bilo i bit će. To je prosto priroda pozorišta. Pozorište se može raditi na bilo koji drugi način, osim ilegalno. I ono ima tu potrebu da se pokazuje zapravo. Mi se trudimo da pokažemo na najbolji mogući način upravo ono najbolje što uradimo u toku sezone. Kad pomenu se idete u Austriju, evo novo su se objavile karikature Petra Pićmetrovića, karikaturiste iz Austrije i među njima našeg Duška Radovića. A opet nešto što je iz današnjih novina vezano za program Studija B, a znam da gledate i vi, Igore, duhovnici Velje Pavlovića i Velja koji je napravio prvi emisiju o jednom od najpoznatijih duhovnika na svetu trenutno, starac Nektarija Vitalis, kod kojeg je, evo recimo, Dejan Tomašević, naš dobar prijatelj takođe. Taj moment duhovnosti je negde prizemljenja ili veze sa nebom, kako god, koliko je bitno za čoveka koji živi evo u ovakvom vremenu. Evo sad gledamo ovde, dešava se nešto što mnogima diže tenziju, a ljudima koji učestvuju u tome izaziva brigu oko toga hoće li ili neće. Sve proći kako treba. Da, hoće li biti bezbedni. I onda tu pored se dešava gradilište, ljudi tu nešto zidaju. Mi ovde pravimo televizijski program, između neki drugi ljudi žive. Pored toga se dešava život koji nema veze s njima. Da, tu par stotina metara dalje je porodilište, najveće gradske bolnice, šta god. Kako se održati normalnim? Pod pretpostavkom da smo bili normalni na početku. Pa mislim da je smisao održavanja ove parade upravo to što se život dešava mimo njih negde. Ja bih rekao da meni to negde me podsjeća i na noć muzeja zapravo, na kakvu svrhu ima ta manifestacija u odnosu na posećenost muzeja preko godine. Znate, te jedne noći dođu svi u muzeje da se pokažu, da se vide i da eventualno neki dođu i da što više vide, ali se te noći sete toga. Pa sad ovi, šta, ovi 1500 učesnika, među njima se neko baš danas setio? Oni će skrenuti pažnju na sebe, mislim, pa će se možda neko setiti kasnije njih ili neće, ali muzeji su obično preko godine prazni. Mislim da se boriti za prava te populacije treba i na neki drugi način, ne samo na ovaj koji je već postao negde navika kod ljudi. Mi svi znamo da će svake godine se održati ta parada i ona više nije nikome naročito uzbudljiva. Da, ali onda se setili smo sa našim gostom Grkom koji je proveo neko dugo vreme u Americi, da je pre par meseci u Orlandu da su neki ljudi ubijeni zbog toga što su bili geji i da u svetu nigde to pitanje nije rešeno i da pitanje različitosti
U stvari samo čeka kad će da proključi. A prisutno sve vreme. Samo, a sve smo kao super, tolerantni smo, napredujemo, a onda... Naravno, znate koliko je crnaca ubijeno, pa su uspeli da se izbore za svoja prava u životu i da... Koliko ako sad ubije kuglinene golubove? Tako da, opet. Pa, to je svet. Deklarativno to sve ide, ali... Istorija se, nažalost, ponavlja. Meni je žao što oni koji o tome odlučuju ne čitaju Magbeta, znali bi šta to proizvodi i gde vodi. Tako da ja danas najviše cenim to što ovi ljudi brinu o bezbednosti, ljudskih bića koja su na ulici. Pa i bit će mnogo više policajaca nego učesnika. Pretpostavljam da mi je upravo takav i utisak jeste, s obzirom da smo mi stigli relativno skoro. A pretpostavljam da je važno, zapravo da smo već pred kraj negde. Tu smo, da. I ono što želim da te pitam jeste da obavestimo Beograđane i dalje sve pozorišne predstave se igraju u pozorištu Vuk. Tako je, u Ustanove kulture Vuk. U Ustanove kulture Vuk, kod Vukovog spomenika. Mi ćemo nastaviti poslovično dobru saradnju sa tom ustanovom. Gospodin Goncić i ja smo imali više sastanaka do sada i dogovarali se oko nekih operativnih stvari i mislim da smo na dobrom putu da se tu nastavi u jednoj pozitivnoj energiji ta simbioza koju zapravo ove dve kuće sticajem okolnosti i silom prilika imaju. Hvala mnogo oboma što ste uspeli da se probijete. Meni je ovo ipak nekako slika jutro ovi radnici iz ograde i ljudi koji će učestvovati u LGBT paradi kao dve paralelne stvarnosti. Kontra i jedna tanka ograda koja deli te stvarnosti. Tako nešto dođe u pozorište, jel? Samo bez ograde. Bez ograde i zapravo ono što je dobro u pozorištu i zašto ja smatram da je to najpošteniji posao na svetu, na sceni se sve vidi. Ne vidi se ono što je iza scene i prestaje da bude bitno onog trenutka kada glumac izađe na scenu. Tada se sve pokaže. I ko je radio, i ko nije radio, i kako je radio. Nekad bi u životu mogu, tako? Upravo sad. Pa pitanje je šta je za nas koji se bavimo umetnošću život, a šta je fikcija. Ja nekad pomislim da je za mene život drama koju pišem, pozorište u kojem radim, a da je sve ostalo zapravo fikcija. Ali i jes. Ali i jes. Najverovatnije je tako. Hvala mnogo. Hvala Ivončice. Hvala te. Igor Bojović, upravnik pozorišta Boško Buha, bio gost predstavanja. Nastavljamo program Studija B.